A sad ćemo da izmerimo i kočiju tečnost. A, malo je nepristupačan ovaj poklopac. Ali šta da radimo, kad se mora, mora se. Sam trebao prvo konektor otkačivati. Jao, ima konektor na poklopcu. Jer može to da se ne otkačinje. Samo da se svuče nekako. Može. Odlično. Ajde da izmerimo. Znači, uzmemo ovaj Parkside-ov merač. Skinemo poklopac. E sad, uronimo ove elektrode. Sonde, u stvari sonde. U tečnost. Skroz. Moramo paziti da ne preteramo. Evo ga. Koliko je kazao? 1%, jao. Pa to je odlično. Znači 1% samo. Odlično. Super, ne moram da menjam kočiju tečnost. Manje od 1% ili 1%. Ok.